Zdravo đaci, kako ste mi danas? Sad ću početi priču o glagolima i naučit ću vas kako da odredite glagolski vid. Rekli smo da su glagoli reči koje označavaju radnju, bacati, trčati, kucati, stanje, sanjati, sedeti, ležati ili zbivanje, grmeti, vejati, sevati. Sad ja, deco, mogu da počnem sa teorijom. U zavisnosti od trajanja radnje, bla, bla, bla. Hajmo ovako. Prema glagolskom vidu, glagoli se dele na svršene, nesvršene i dvovidske. Ovi poslednji dvovidski nisu nam trenutno potrebni. Ako je radnja glagola završena, glagol je svršen. Ispričati, ispeći, skuvati. Ako radnja glagola još uvek traje, glagol je nesvršen. Pričati, peći, kuvati. Evo vam i mali tip. Ako posle glagola možete da kažete satima, onda je glagol nesvršen. Recimo pevati. Mogu da kažem pevati satima, zato je glagol nesvršen. Napisati. Sad ne mogu da kažem napisati satima, pa je glagol svršen. Toliko od mene za sada. Lajkujte, šerujte, prijavite se na naš kanal. Vidimo se, deco. Pozdrav!